u nastavku emisije predstavljamo naše drage goste. Imaćemo ih u dve ture, sa obzirom da je, mislim da je to bolji način da ih predstavimo. Pre svega su oni učenici Pančevačke gimnazije Uroš Predić, a zatim i polaznici Regionalnog centra za talente, inače matematičari, osvajači nagrada na republičkom takmičenju iz matematike. Veoma interesantni podatke će nam iznati ovoga jutra. Aleksandar Katić. Aleksandre, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro. I Milice, mislim da tebe već dobro znaju naši gledalci. Milica Gagić, dobro jutro i tebi, dobro dobrodošla. Naravno, sve čestitke. Milica treća u Republici iz matematike. Druga, izvini. I ti također, Aleksandre, drugi. I ajde, sad si mi malo preobjašnjavao. Kada pričamo o tim takmičenjima iz matematike ili iz bilo kog drugog predmeta, 100 bodova je onaj vrh koji neko može da osvoji. Kako je bilo sada u Smederevu je bilo ovo takmičenje? Nije niko uspeo da dođe do tih 100 poena? Pa u Smederevu je bilo znatno je teže bilo takmičenje. Prvi je imao samo 79 poena. Bio je jedan jako težak zadatak, njih možda petar od ukupno 60 takmičara je uspio da reši. A koliko vas je bilo ukupno, znaš to? Ukupno je 60 ljudi. I njih 30 uzima nagrade i to se njima dalje boduje za fakultet i tako dalje. Dobro, što znači, koliko si rekao, 79 je imao taj koji je bio prvi, a koliko si ti imao? 61 poena. Koliko si ti, Milica, imala? 56. Jeste vas dvoje zadovoljni onim što ste ostvarili u odnosu na sve te zadatke koji su vas dočekali ove godine? Pa ja sam poprilično zadovoljan, uvek može bolje, ali... Ali ovo se nije loše, pretpostavljam, da tako gledate. Milice, slažeš se? Pa, u principu da. Očekivala sam malo više bodova, malo veći plasman, ali... U suštini sam zadovoljna. Ali moram da vas pitam što se tiče te matematike. Kakav je bio taj zadatak? Koja je tematika? Mislim da nam ne objašnjate, mi svakako nećemo shvatiti. Pa uvek bude taj najteži geometrija. To je nešto što se treba da se vizualizuje, da se uoči nešto, nešto zapamti i izmisli čak neka fora za... I baš onako mora da se mnogo razmišlja koliko ove ja zaključim. Ili tebi taj... Jesi izrešio za taj zadatak? Dobro. Ti, Milice... I kod nas je bio jedan geometrijski težak, tako da uvek je kod tih zadataka drugačiji princip rešavanja, tako da je potrebno uvek na drugačiji način da se pristupi tom zadatku. Što znači, ti si učenica treće godine, ti si bila u jednoj grupi, odnosno za trećake, srednjoškolce, a ti si maturant četvrta godina, vi ste imali druge zadatke. U tom smislu mi pričate o različitim zadacima. Dobro. Da li sad posle ovog republičkog, s obzirom da je u maju mesec u veliki broj tih republičkih takmičenja, da li vas očekuje još nešto? Aleksandre, prvo tebe. Mene više ništa ne očekuje. Tebe sad očekuje upis na fakultet. Jesi dobio sad poene zahvaljujući ovom drugom? Jes, da. U principu svaki fakultet koji ima matematički prijemni, odmah imam prolaz, to je 60 poena, pošto 40 nosi iz škole. Znači, u tom smislu. A ćeš da upišeš nešto što ima matematiku? Pa, matematički fakultet mi je bila prva opcija dugo, a sad se već razmišljam za RAF, računarski fakultet, ali to je privatni. RAF? Da. I to se malo drugačije boduje pošto je privatni i onda nije zagarantovan budžet. Tako da to više zavisi od konkurencije ostalih đaka, a konkurencija je poprilično jaka pošto tu se bodi informatika i fizika. Da. Ali sudeći da ja imam drugo mesto na državnom i jedno učešće, u prvoj godini još imam šanse. Kako je bilo tad u prvoj godini? U prvoj godini, to je bilo doba korone, takmiče se održalo 23. augusta, nešto u letu. U sred leta. U sred leta, neočekivano, nisam se ni pripremao, tako da više bilo da se kaže, da se održi, tako da eto. Milici, izvini što smo više vremena sad posvetili Aleksandru, tebi ljudi znaju, jer ti si se takmičila u istraživačkim radovima kada govorimo o Regionalnom centru za talente, pa tebe kada govorimo o prvorepubličkim takmičenjima očekuje i ovo kraje meseca maja. Da li osim te odbrane tog rada koji je vezan za inflaciju, sam dobro zapamtila? I za mnoge druge pojave, ali... Ali onako ekonomski su sadržaj vezani za matematiku, dakle ti to još imaš na kraju maja meseca. Da li je to sve ili imaš još nešto? Ti si tek na trećoj godini. Aleksandar, on je već na fakultetu, on već završi. Koliko još, kad idete u školu? Kad se završava? Pa još dve nedelje. I kraj? Da. Dobro, a ti? Imam još jedno takmičenje. 20. maja je to republičko takmičenje u istraživačkim radovima. Znači za srednje školce, a za osnovce malo kasnije. Da, da.
A 21. maja imamo takmičenje koje organizuje Matematički fakultet. To je timsko takmičenje u matematici, informatici i zadaci logičkog tipa. Stefan Ilić i Aleksandar Stanojković, koji danas nisu ovde, su sa mnom u ekipi. Imali smo prošle nedelje kvalifikacije. Mi smo kao četvrti tim na listi prošli u finale i finale će se održati 21. maja na Matematičkom fakultetu. Jel ti se dopada to što ćeš se takmičiti baš na Matematičkom fakultetu? Veoma mi se dopada, pošto ja razmišljam o tome da sledeće godine upišem baš taj fakultet, tako da koliko znam, deo takmičenja je upoznavanje sa Matematičkim fakultetom i što oni tamo sve pružaju, tako da će mi to biti odlično da već godinu dana ranije saznam šta sve tamo ima, šta mogu tamo da naučim i ostalo. I šta te očekuje. Da. E sad, ti si mi rekla da skrenemo pažnju na to. Ti si karatiskinja, karate kluba Dinamo. Da. I sad, Kup Srbije je bio, sam jeste. Dobro zapamtila. Jeste. Je to takmičenje ili je Dinamo imao još neko takmičenje prošlog vikenda? Dinamo imao dva takmičenja prošlog vikenda. Imali smo Kup Srbije u subotu za starije uzraste i Dunav Kup za mlađe uzraste. U nedelju, u subotu smo osvojili 10 medalja i u nedelju smo takođe bili jako uspešni, tako da sve u svemu veliki uspeh proteklog vikenda. E, si ti osvojila neku medalju, si ti ponosna na svoj uspeh ili zapravo važno da se učestvuje i da se bude ja sa prijateljima? Ja sam osvojila treće mesto na Kupu Srbije. Odlično smo se družili, bilo nas je dosta. Ceo dan smo bili tamo, malo smo se umorili, ali svejedno bitno je bilo da smo se mi družili tamo. Odlično. Aleksandre, moram da te pitam, ti žao što završavaš školovanje u gimnaziji? Kako su ti protekle ove 4 godine? Pa iskreno, sudeći sa svim okolnostima i koronom i sve to, mislim da mi je bilo dosta lepo, ali mislim da je vreme za novi list, za nešto drugo, tako da spreman sam i za fakultet. Razmišljaš da će to sad ipak fakultet, to ona idemo stepenica više i više, završili smo sad srednju školu pa fakultet izgleda potpuno drugačije od školovanja koje smo imali do sada. Jesi spreman za to? Jesi imao prilike da vidiš na nekom fakultetu kako to funkcioniše, kako izgledaju ta predavanja, kolokvijumi pa sve ostalo što očekuje? Da, pa samo sam čuo od priča, nisam posjećivao fakultete, tako da morat ćemo da vidimo u oktobru, ali mislim da će biti dobro. Već imam dobre osnove iz informatike, iz matematike, tako da mislim da ću se snaći bez problema. U svakom slučaju, prirodne nauke su ono što tebi privlači i pažnju i što će tebe zaokupiti. Dobro, kada je matursko veče? Matursko veče, ja mislim, 31. maja. Dobro. Da onda upišeš fakultet koji želiš, bez obzira da li jedan ili drugi koji si pomenuo. Milice, ja verujem da sa tobom nismo završili druženje s obzirom na to da tebe očekuju i ovi istraživački radovi, a je to takmičenje matematičke. Da li je to isto vezano za Regionalni centar za talent? Pa, to što vas očekuje na matematičkoj gimnaziji? Nije baš u uskoj vezi sa Regionalnim centrom. Naravno, mi smo pravili timove tako da tu budu polaznici Centra za talente, tako smo se i A i znate se nekako, da. Više provodite vreme. Odatle se i znamo najviše, tako da jeste u nekoj meri povezan sa regionalnim centrom. Šta te čeka u karateu? Pa još nekoliko turnira ima do kraja sezone. Ovo je bilo državni kup, tako da smo, što se toga tiče, završili još par turnira i to je to. Koji pojas? Brown. Hvala vam na izdvojeno vremene što ste nam bili gosti danas u Buđenju s Televiziju Pančevo i nadam se da će vam se želje ostvariti. Hvala. Hvala. U nastavku imamo još gimnazijalac, još 2 devojke treba da nam se pridruže u studiju, pa ćete imati priliku i njih da upoznate. One su takođe osvajači priznanja na takmičenju republičkom iz matematike, ali pre svega toga gledamo novi blok reklama. I u nastavku Buđenja uz Televiziju Pančevo družimo se s učenicima Pančevačke gimnazije Uroš Predić, ali polaznicima Regionalnog centra za talente, sa onima koji su nedavno bili na republičkom takmičenju iz matematike, koji su stvarili izuzetne rezultate. U nastavku emisije predstavljamo još 2 devojke koje su uzele takođe prestižne nagrade na ovom takmičenju. Sa nama su Milica Čučković. Milice, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro.
i Jovana Pavlov. Jovana, dobro je tu tebi, dobro nam došla. Dobro. Možemo odmah da vam čestitamo na rezultatima koje ste ostvarile. Obe ste uzele treću nagradu na republičkom takmičenju. Jovana, ajde krenemo tebe, ti si učenica drugog razreda. Kako je bilo kod vas? Čuli smo malo pre od vaših drugova starijih iz gimnazije da u četvrti godini bio jedan veoma težak zadatak, maksimalan broj bodova bio 100, ali ko je osvojio 79, uzeo prvu nagradu. Kako je bilo kod vas u drugoj godini? Pa uvek ima taj jedan težak zadatak koji niko ne uradi, tako je bilo i kod nas, ali mislim uvek neko ipak uspe, pa sad par učenika je dobilo, isto u pitanju bila geometrija kao i u uvijek i znači četvrte. Geometrija. Pa uglavnom, da. Tako da, ali mislim, bilo je okej. Okay. E, znaš koliko je bilo takmičenje u tvojoj drugoj godini, ukupno? Takmičara 60, ja mislim. Dobro, a koliko je imao onaj prvi najviše bodova, ako znaš naravno. Verujem da se niste opterećivali baš tim podacima. Dobro. Da li si ti pre svega zadovoljna? Uvek je lepo kada dete uopšte dođe u republičkog takmičenja. To ističu vaši profesori da je to već veliki uspeh. Kada se uzme nagrada, to je još veći uspeh. Pa da li je tebi ova treća nagrada onako tvoje trenutno merilo znanja kada govorimo o matematici? Pa mislim da jeste. Zadovoljna sam u principu uvek. Što ste i same rekli, državno takmičenje samo je uspeh da samo odete. Tako da mislim da je skroz ok moje treće mesto. Dobro. Milice, ti si tek učenica prve godine. Da. Tako da ja verujem da si ti zadovoljna već da si uspela da odeš na republičko takmičenje. Kako je tebi bilo? Kako je bilo prvacima, srednjoškolcima? Pa, generalno, zadaci jesu bili teški i sve to, mislim, ja sam zadovoljna ovim trećim mestom jer ja se nisam pretarano spremala i mislim da opet, da to spremanje ostavljam za neku sledeću godinu, za neku narednu godinu da se spremim jer bih voljela da osvojim možda i nešto bolje, ali daleko od toga da nisam zadovoljna trećim mestom, mislim da je i ovo super. I onda baš to moram da te pitam, s obzirom da si ti učenica prve godine i sama si rekla želiš u nekom momentu kad budeš bila treća, četvrta godina da ostvariš još bolji uspeh, da li je uopšte dobro s obzirom da si ti tek krenula u srednju školu? Ti se, negde si jesi navikla, negde si dalje navikavaš, ti si već druga godina već znate kako izgleda školovanje u srednjoj školi, da je tebi zapravo sad bilo i najvažnije da se pojaviš na tom takmičenju, da vidiš kako izgleda to takmičenje za srednjoškolce. Imaš za sada iskustvo u osnovnoj školi, to je jedno. Jel se razlikuju ta takmičenja srednje škole, osnovne škole? Pa da, mislim da se baš ono dosta razlikuje što se tiče srednje i osnovne škole. I da, ovo je bilo neko novo iskustvo i bitno je da sam učestvovala, a još nagrada je bila još... Onako kao je si očekivala? S obzirom da kažeš i sama nisi nešto mnogo vežbala, ali okej, tu je to neko znanje pa, koje je u glavi. Mislila sam da ću možda eto, tako neku treću nagradu. To sam otprilike očekivala, ili nagradu ili tako nešto. Je li to bitno da budete realni i da znate šta možete da očekujete? Pa jeste. Uh-huh. Šta ti kažeš, Jovana? Pa jeste, ali mislim da su uglavnom realni svi. Da kao očekuju ipak to. Pogotovo nakon što su urađeni zadaci, svi očekujemo otprilike koliko ćemo imati bodova. Sad samo je pitanje kako su ostali uradili. Da, to ne može da se zna. A koliko inače traje jedno takmičenje? Jer ono su teoretski, znači, s obzirom pričamo o matematici, matematika je vezana za neke brojeve, za neko računanje. Tako mi gledamo. Ko nije išao na takmičenje iz matematike, tako gleda, barem ja. Koliko traje dugo? Republičko, 4 sata. Ili ima i teoretskih pitanja, ili ima samo tih računarskih? Samo računanje. I koliko imate zadataka? 5. 5? Ali uvek je taj jedan koji je problematičan. Pa da. Znači, 5? Da. 5 zadataka za 4 sata. Da. Kako bi to, recimo kad vidiš, dobiješ taj papir sa zadacima, jel prvo pregledaš svih 5 pa kao, ok, Jovana, znamo šta nas čeka, ajde vidimo šta možemo da uradimo, koliko znamo. Kako kad dobiješ taj papir, kada kažu, ok, kreće takmičenje, šta je prvo što ti recimo uradiš? Pa uvek svi savjetuju prvo lepo pročitati svih 5 zadataka. I onda vidite one koje ste sigurni da ćete da uradite i onda radite taj, pa onda sve ostale. Aha, to je savjet, znači to je savjet svih profesora. Međutim, ja to do skoro nisam radila, ali ja sam voljela da idem redom pa vidim šta znam šta ne znam, ali svakako jeste bolje da se pročitaju prvo svi i onda one za koje ste najsigurniji prvi da vi znate da ste jedan već uradili i onda sve ostale polako. Milice, kako ti radiš? Pa ja ne znam, pogledam ovako papir i vidim ovako na pogled koji mi je zadatak nekako
ne znam, kako mi, da li mi izgleda najlakše, onda krenem taj da radim, ali uglavnom gde vidim brojeve, to krećem prvo, jer ostatak je geometrija, to ostavim za kraj. Pa vidim da svima ta geometrija, to očigledno. Ja, a i kad idete u školu, ali inače ne volite geometriju od onog redovnog gradiva koje pratite u školi? Biste volili geometriju ono ranije u osnovnoj školi, sad u srednjoj? Pa, u školi je generalno malo lakša geometrija nego na takmičenju. Na takmičenju mi ipak stave onako... Baš zadatak neki koji, da. Oko koga se svi vrte pa pokušavaju da ga reše. Ali ima recimo situacija, to vas sad pričam ne samo vezano za ovo, s obzirom da ste vi bili prethodno nekim takmičenjima, e vidiš, nije mi palo na pamet, a upravo si mogla sam tako da rešim zadatak. Ono kao na glupom segmentu sam pogrešila, a mogla sam da ga rešim. Je bila takva situacija? Bila, da. Bilo je znači svega. E sad ono što je interesantno, to sam vas pitala, Jovana je rukometašica. To je sada klub koji? ŽRK Pančevo. ŽRK Pančevo u kojoj ligi? Pa prvi tim je sada igrao Super A ligu ove sezone, a mi mlađe smo igrale isto Super ligu. E, voliš rukomet? Naravno. Na kojoj poziciji igraš? Levi bek. Odlično, znači onako imaš jaku ruku. Pa, dobro. Može da se kaže. Dok Milice, ti voliš folklor, je li tako? Da. Gdje igraš? Kod Stanko Punović. I vi ste nadavno bili u Beču? Jeste, da. Kako je bilo u Beču? Pa, bilo je lepo, baš je. A zašto ste bili? To neka uzvratna poseta? Branko Radičević se zove to kulturno-umetničko društvo, tako? Da, Branko Radičević u Beču. Bili smo kod njih, imali smo jedan nastup i tako. Ali moram da te pitam nešto, da Jan iskoristio tu mogućnost da vas nauči o nekoj istoriji Beča i da vidite se od toga bilo? Naravno, da, po Beču i obilazili smo razne znamenitosti. Jel bi onda preporučila svima da obiđu Beč? Naravno, Beč je kraljev grad. Dobro, devojke, da li posle ovog republičkog tokom meseca maja vas očekuje još nešto kada pričamo o republičkim takmičenjima, niste za sada završili? Završila. Gotovo. I verujem da je rano da razmišljate o onome što ćete upisati, ali moram da vas pitam, Jovana, jel ti sad već razmišljaš ili imaš još dovoljno vremena? Pa, mislim da imam vremena, ali polako sam krenula da razmišljam. Je li to matematički fakultet ili neki drugi? Vidjet ćemo. Dobro. Milice, ti? Isto i ja. Ti baš imaš vremena, ti si tek prva godina. Jesi zadovoljna i školom, i drugarima, i profesorima, kako ti gimnazija? Je to ono što si očekivala, pa je zaista jeste tako? Da, da. Ti sad već druga godina, ti se već navikla sada. Sad prelaziš u treću, sad će to da budu onako zbiljnijeg učenja. Devojke, još jedan put sve čestitke na ovom sjajnom uspehu koju ste ostvarile i verujem da će biti prilike da pričamo sa vama još koji put. Da li vezano za gimnaziju, za regionalni centar ili za ono čime se vi još bavite, ali svakako sve čestitke na ovim sjajnim rezultatima koji su ostvarili. Hvala vam. Hvala.